Smiljan Šamija i Anđela Tomić na sceni. Kreće prvi Smiljan iz Viteza, Bosne i Hercegovina. Producijski tim Mili. Smiljan ima 25 godina. Ti mene ne voliš. Prva pesma, Osman Hadžić. Ovde je Smiljanov brat. Da. Kako si? Dobro, kako vi? Pa evo, hvala Bogu, nekako se snalazim ja. Delim ovde nervozu, emocije i nadanja. Da, takođe. Da vidimo šta je tvoj brat pripremio. Ja tebe volim, volim ko Boga, al sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti mene, ti mene ne voliš. Od ove tuge lijeka mi nema, puklo bi srce i da je stjena, jer ti mene, ti mene ne voliš. Odem li u Venuću, ostanem li poludjeću, a sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umrijeću. Odem li u Venuću, ostanem li poludjeću, a sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umrijeću. A sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umrijeću. Hvala Smiljane, čuli smo Smiljane. U prvoj pesmi je sada Anđela Tomić iz Nikšića, ima 18 godina. Ovde su tata i sestra dvojaka, dobrodošli. Idemo Anđela! Ono timo je Ana Karleuša. Ja nisam što bi pala na koljena, a znaš da nisam nikog tako voljela, a ti ime mi ne spominješ, a ti od mene glavu okrećeš. To nares, to mi nije trebalo, prva pesma. Ja nisam ona što bi sobe ti ljubila, znaš da je ljubav samo korak do ludila, a ti, ti mi blago nudio. Je Bosanac reagovao, bravo, bravo. Manje više tu, ali za sada glasova nema. Idemo dalje, ponovo Smiljan Šamija iz Viteza, Bre Gidi Džanu, Kebina pesma, Bosanac mu daje ritam kao i Viki Miljković. Mili je tu kao standardno uvek vođa navijača svog tima, daje energiju, ritam i pokret. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugo suđeni. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugo suđeni. Pregidi Džanu, pregidi Džanu za dušmani. Uvek si bila u srcu moj, igra žmurke, ne znam sa kim, da li sa Anom ili tamo, i dalje u ritmu. Viki
i Bosana zdali glasove. Regidičanu, Regidičanu, za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Regidičanu, Regidičanu, za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Sa četiri glasa izlazi iz svoje druge pesme. Sada ponovo Anđela Tomić iz Nikšića. Dama iz Nikšića peva o dami iz Londona. Idemo! Lepa Brena, druga pesma. Kaže meni lane moje, opanci ti lepo stoje, haljine ti tamke ko varošanke, haljine ti tamke ko varošanke. Da mi kupiš mile suknicu od svile, da mi kupiš mile suknicu od svile, pa da stanem na štiklice, da nacrtam obrvice, da zanišem sa bedrima, plavom kosom i njedrim. Bila bi ko ona dama iz Londona, bila bi ko ona dama iz Londona. Đorđe Davide dao glas za vašu Anđelu. Snežana se malo zbunila. Kao, otkud to da daje glas? Nešto kao što ti, kao ne znam što je Ivana. Šta ćemo da vidimo? Ne, o čemu se radi u stvari? Da mi kupiš mile suknicu od svile, da mi kupiš mile suknicu od svile, pa da stanem na štiklice, da nacrtam obrvice, da zanišem sa bedrima, plavo kosom i njedrima. Bila bi ko ona dama iz Londona, bila bi ko ona dama iz Londona, bila bi ko ona dama iz Londona, bila bi ko ona dama iz Londona. Bravo Brko! Bravo Volkswagene! Ipak pet, bila je u jednom trenutku šest. Ali jedna trenutka je bilo šest, ali ipak je pet. Neki povukli, u ovom slučaju to je Violeta. Prema tome, pet, pet. Dakle, baraž, ali sa maksimalnim brojem glasova, što se tiče ovih duelista. Smiljan, Šanija, Smiljane, Vitez. Kraljevski. Evo, Kraljevski. Veselo, dobar aža, Mili radio i vežbao sa tobom, podržavao maksimalno. Anđela Tomić, Nikšić, Crna Gora. Anđela, koliko godina? 18 godina, dobro večer svima. Dobro večer, Jelenina takmičarka. Evo, izjednačeni. Ujednačeno dobri, da tako kažemo, ali ne i odlični, obzirom na to da nije bio peti krug. Meni je Smiljan bio top. Ma tako je. Ne da je to. A šta Anđeli palilo, majke? Ali Smiljan, vidi ga, bre, je kao neki... On je pjevao obe pjesme fantastično. Veseli čovek koji lepo peva. Tako je. Jeste, bio je odličan. Smiljane, on je bio samo veseli čovek. Popoviću, samo veseli čovek. On je bio samo veseli čovek. Sada hoćeš da nagradimo curu sad na Izina. Ne pričamo curi. Ne pričamo oštru curi. Samo da kažem, molim vas, Smiljane, pozdravi Marija Blaža puno i od mene. Znaš Marija? Jo, jo. Našta si se pretvorio? Zvezde Granda. Recimo da je sve po dogovoru urađeno. Ja počinjao audiciju za Zvezde Granda. Viki je bila na toj prvoj audiciji, to je bio 20. oktobar 2003. godine u Nišu. Ja tada nisam ni mogao da zamislim da će doći neki ludak u Zvezdama Granda da pozdravlja celu ekstra. Pa da li je to normalno, ljudi moji? Gde smo mi otišli sa Zvezdama Granda? Daleko, prijatelj. Kako bi ti tog ludaka iščerao da ti ne treba ludak? Ali ja ne bi o sebi tako, to je tvoj način komuniciranja. Ja sam ipak jedan ugledni član ovog ove bande, kolektiva. Ove bande i da ja držim... Maro, jel ti znaš kako je on ostao u žiriju za Zvezde Grande? Hoćeš da ti kažem? Ja sam ga pozvao 2010. 11. u prvu emisiju, jednu sam ga pozvao, prvi put je došao, neko mi je rekao, ej, što ne pozoveš onog Bosanca? Ja kažem, koji će ti džel? Onog drkađu. Ma gde ću njega da zovem, on je bre... A stvarno je, uvijek je tako bio je... Arogantan. Arogantan i sve to. I onda je uvatio tvoju majku, Vericu, razumeš?
I posvađao se s njom i toliko je Verici skočio pritisak, da znaš, na 200. Jedva smo... Zato ga ja čekam ovde. Sad će ga cedi, Marija, da. 6 sezona. A onda sam ja shvatio, vidi, dobar je ovaj. Dobar je. I evo ga, 10 godina je u Žirju za Zvezde. To je bila dobra ulaznica. Hoće li dobiti zlatan sat? Rastajemo. Gotovo je. Ja se ne šalim, on je stvarno da bio dobar. Tako je, bravo. Dobar. Dobro, bilo. Ma ne, ali vidi. Možda taj stil, to jeste možda malo oko, malo... Pa da Viki nije... Ljudi, da Viki nije povukla glas. Ali ima. Ovo čovjek u sledeći. Pa neki ima što da ne ide, brete, šta mu pa... Pa zagozeo bi mesto nekoga ko... Evo, pitaj za koga bi glasali da je prošao sa 6 glasova. Ajde, pitaj sve. Šta? Da li bi išao on u Baraš? Čekaj, Bosanac, zauzeo bi mesto nekoga ko... Šta? Ko je... Ja vidim da ovde ima mnogo bolji kandidat. Ne, pa da, pa njega jedva čekam u sledeći put. Nemoj da omalovažavaš, Milija, molim te. Se. Opet na Milija udaraš. Dobro, oni kažu, odličan, šta kaže Viki? Mobbing. Isto, Smiljane. Tiho! Smiljane, ti jesi bio top, kako kažu, ali nisi baš toliko bio top. Da mu daš glas. Da bi bilo 6. Povukla. Moramo da sve je to lepo, bio si, meni dobro, se dopala jedna i druga pesma. Ja sam ti dala glas kad je bio samo moj Bosančev glas. I ostao bi da nije bilo za šesticu. Moramo ipak da malo uozbiljimo ove redove i da znamo šta je za 6, šta nije. Evo ti sve. Mislim da ćeš u Baražu proći fantastično. To je što je ovako neko moje mišlje. To je samo atak na Milija. Nije. A Anđela nas je jako lepo zabavila i ovo je meni jedno od tvojih boljih pojavljivanja. Meni si bila super večeras. Dobro, Đorđe, šta ti kažeš? Pa da, veseli čovek, ono, to je okej što se mene tiče, a devojka iz Nikšića, ne znam, Brigit Nilsen, Crnogorska, ne znam, ja sam slab na tebe, zašto si visoka, skladna, imaš mi foru, imaš mi dobru energiju. Dobro. I smatram da treba da ideš dalje. Eto, to je to. Dobro, Ana, daj još da čujem tebe. Smiljan bio jako dobar. Jo, ubiću se. Šta mu je? Ali nije bio za 6 ovog časa, veruj mi da nije. Dobro, za 5 je bio. Moj utisak nije. 5 je dobio. Ali ako je vidio dobio, što... Kad je dobio 5, što je 6? Ja, ali jeste simpatičan, majke mi, vidi ga. Pa vidi. Veseli čovjek. Pa ja hoću da vidim sledeći krug. Koliko si Smiljane dobio u prošlom krugu glasova? 4, 1. 4 jedva! 4 jedva! Znači, u sledećoj grudu budit će i šestica! Dobro, Ana, hvala. Da pozdravim Mlađa i ja, eto. Jelena. Ja ne znam šta ti, Mili, njima radiš, tvojim kandidatima, ali svi su jako razdragani kad izađu na scenu. Znam ja. To je jedini smisao života. Ne smem. Jedini smisao života je... Pa Mili gurne 100 evra pred izlazak svakom i oni su svi zadovoljni. Ne, dobit ćeš 100 evra. Ali vidi, ako ništa drugo, a pritom si i dobar pevač, ta tvoja energija i ta tvoja razdraganost je ono što svako hoće da vidi. Niko neće da vidi neko ko ne emituje energiju, ko je smoren, ko gledaju milioni. Ti si zabavio, a ovo je zabavljački posao. Konačno je proradila. Molim? Slušaj, proradila si. Proradila si. Proradila. Dobila si radnu temperaturu. Nastavi sad sam. Kad je reč o moje Anđeli, Anđele, u svakom smislu predivno. Anđela ima lepo ime. Ajde, Mili, tiho tamo, molim se, ajde. Ajde, Mili, sad da se naslavi. Ima što što kažeš. Bolje nemoj sad. Pazi, prekinuo me pre nego što sam krenuo. Ovo je nova faza. Neka tako i ostane. To se razvija. Ajde, žurimo na rođendan, ajde. Iz emisije za emisiju. Žurimo na rođendan, Mili. Hvala, to je to. Smiljane, mi idemo ko raketa gore. Sa 4 na 5, sljedeći je 6, svaka čast. Što me smanjuje ovaj? Ja ne znam, ali prvi put kad se pojavila u onom duetu, što su bili ti i još jedan onaj takmičar, ti si toliko divna i harizmatična i sa tom crvenom kosom. Hvala. Gledaj, ja jedva čekam da ti nastupiš ponovo. Vreme. Ljudi, ovo je takmičenje za peti krug. Ja ne znam, meni je ovo sve za peti krug. Za peti, dobro. Ajde, vidjet ćemo u Baražu.
imate dobre pesme, pa ćete zabaviti. Samo da kažemo gledalcima da baraž ne puštamo ceo, zato što to je još 30 minuta, otišli bi u 2 sata ujutru da spavate. Prema tome mi čujemo kompletan baraž, donesemo odluku, ali samo ono skraćeno pustimo i to. Potrudite se za baraž. Pozicije, obzirom na to da imate po 5 glasova, oni će tajnim glasanjem doneti odluku kojih 10 najboljih kandidata iz učerašnje emisije će otići u taj peti krug koji se dugo pominje. Prema tome, držim vam palčeve.